prošlo je više od dve godine od kada se nismo vidjeli uživo. I moram reći da, sudeći po ovolikom broju posjetilaca danas, svima nam je sastanak uživo nedostajao. Mislim da je na konferenciji bilo preko 300 posjetilaca i jako mi je drago zbog toga. Na konferenciji su pomenute neke od ključnih tema koje nas čekaju u budućnosti, kao i što i naslov konferencije kaže, digitalna i sigurna povezana preduzeća. To znači da zajedno rešavamo izazove predstojeće digitalizacije uz, nadamo se, siguran i bezbedan način za čuvanje podataka i upravljanje tih podacima, a sve u skladu sa postojećom regulativom i izazovima sajber napada koji nas očekuju u budućnosti. Pantheon ima zaista ogroman broj korisnika u regionu. Neki bi možda rekli da je po broju korisnika i broj jedan. Prepoznat je na tržištu i već 25 godina ukupnog poslovanja Data Laba u celom regionu. Naravno, u Srbiji je to nešto kraće, ali planovi ostaju isti. Ponuda adekvatnih i možda najboljih rešenja za male i srednje preduzeća. Ako izuzmemo velike hipermarkete i ozbiljne trgovinske lance, za kojih uvek stoji ozbiljan informacioni sistem, IT podrška i verovatno planirana nabavka kompletne opreme za e-fiskalizaciju, svi ostali obveznici e-fiskalizacije zapravo mogu da koriste različita alternativna rešenja koja ne podrazumevaju nabavku printera ili neke druge hardverske opreme potrebne za fiskalizaciju. Tako, na primer, Pantheon Web kao Web Lite rešenje koje u sebi ima i akreditovan ESIR za fiskalizaciju nudi svim onim firmama koje nisu hipermarketi i ne izdaju na hiljade računa dnevno mogućnost da se fiskalizuju i bez posebnih printera ili bez posebne opreme. To je softverska fiskalizacija. Samo u prvih mesec dana primene nove fiskalizacije više od 1600 malih preduzeća i preduzetnika se već odlučilo da svoju fiskalizaciju, ali i druge segmente svog poslovanja poveri upravo Pantheon Web Lite-u kao rešenju, što jasno govori da će taj trend da ide i u daljem rastućem smeru, a verujemo da će ovaj promotivni period do kraja septembra bez bilo kakvih ugovornih obaveza doprineti da ta brojka zaista bitno naraste i da krajem godine Data Lab ponosno može da kaže da ima više hiljada korisnika Pantheon Web Lite-a. Setimo se našeg slogana, pretvorite podatke u dobit i ostaje ideja ista. Pomoću adekvatnog upravljanja podacima, pogotovo u vremenima koji dolaze i možda kriznim vremenima, jako će biti bitno upravljati adekvatno podacima, a naročito onom delu troškova. Tako da Pantheon ostaje na toj liniji. Neki planovi su svakako povećanje broja konsultanata, stručno osposobljenih ljudi koji će toliki broj korisnika još bolje i adekvatnije podržavati. To neće biti lak zadatak, kao što znamo, ali trudit ćemo se i uz pomoć našeg edukacionog centra, uz pomoć saradnje sa našim partnerima i uz pomoć edukativnih ustanova sa kojima imamo saradnju, da pokušamo mlade ljude da animiramo, da se uključe u ove turbulentne vode i naravno da budu deo digitalizacije koja nas sve čeka.